Aleksej Aleksejević Kadočnikov je rođen 20. jula 1935. godine u Odesi. Od 1955. do 1958. je prošao vojnu službu u oružanim snagama SSR-a. Radio je kao voditelj laboratorije u Zavodu za mehaniku Visokog vojnog zapovjedništva Krasnodar, a tokom rada je razvio svoj vlastiti način preživljavanja. Metoda treninga samoodbrane Kadočnikova pod jedinstvenim nazivom Ruski stil uključuje skraćeni skup tehnologija koje omogućavaju preživljavanje u ekstremnim situacijama. Šta je Ruski stil? Ruski stil ili autorska sistema Alekseja Aleksejevića Kadočnikova je skup iskustva ruskog borenja. Ona negde vuče korene iz 10. veka. I razvijala se vremenom u borbama u kojima su se Rusi zadesili, kako to je bilo istorijski. Nju je uobličio Aleksej Aleksejević Kadočnikov, čini mi se negde 1953. godine je radio na tome. On je bio upravnik instituta laboratorije za mehaniku Krasnodarskog univerziteta Visoke škole raketnih jedinica. Dobro, ti nama sad pričaš o, Rusi su nama poznati kao dobra vojska, borci i tako. Otkud ti u toj priči? Ja sam sasvim slučajno otišao na jedan seminar ruskog sistema u Beogradu koji je organizovala škola Hrast i tamo sam se zainteresovao za to. Kad je to bilo otprilike? Sada, pre 4 godine. I od onda je krenulo? Da. Kadočnikov sistem je ruska borilačka veština. U sistemu telo mora biti bez napetosti, ispunjeno izdržljivošću, fleksibilnošću, pokretom bez napora i eksplozivnim potencijalom. Psihološko stanje mora biti mirno, bez ljutnje, iritacije, straha, samosažaljenja, zablode i ponosa. Sistem se usmerava na disanju, opuštanju i fluidnosti kretanja, kao i korišćenje napadačkog momenta protiv njega i kontrolu 6 poluga tela. Kao disciplina postaje sve popularnija među policijskim i bezbednostnim snagama i obučava ih nekoliko stručnjaka unutar i van Rusije. Kako si ti krenuo s tom pričom? Pa ništa, krenuo sam tamo kod njih na treninge, kod instruktora Miloša Malića. Išao sam sa njim na seminare, odlazio tamo, posle sam kontaktirao sa nekim ljudima iz Rusije, iz Međunarodne asocijacije sisteme Kadočnikova. Onda sam odlazio tamo kod Aleksandra Paka. On je bio instruktor u Karoljevu, to je jedan deo Moskve. Odlazio sam kod njega na treninge, išli smo na seminare, trenirali prilike nekada tri puta godišnje. Posle sam polagao tamo za instruktora, dobio njihovu licencu i... Malo sam te prekinuo, malo čas počeo si da pričaš o toj veštini. Možeš li nam nekako plastično objasniti kako to izgleda, treninzi, čime se bavite? Treninzi se sastoje od nižne gimnastike, to je, kako da vam objasnim, kretanje u parteru dole, padovi, onda udarci, hvatovi, oslobađanje od hvatova i rad s oružjem, raznim predmetima, štapom, nožem, mašovom i ostalim sredstvima. Što se nađe pri ruci? Da. I recimo, ti si, spomenuo si Beograd, ti si prvi ovu veštinu krenuo u Srbiji? Ne, nisam. U Beogradu je postojao klub, ali pošto se deli na razne asocijacije, kako su škole u Rusiji, tako imate ovu školu, imate onu kao, kako se to kaže, razne asocijacije. U Beogradu je jedna škola, Vladimir Rjapko,
a ovo što ja radim to je škola Aleksija Aleksejevića Kadočnikova. E, ko je Aleksej? On je general ruske vojske, koji je bio direktor instituta Visoke vojne škole u Krasnodaru raketnih jedinica. Koliko godina on je živio? On ima, čini mi se, 87 godina. Ili aktivan još uvijek? Jeste, jeste, da vidi se tu i na... To se vidi po snimcima, da. Snimcima, da. Da. Ajde da se osvrnemo onda na Apatin. Evo, ti si sad u Apatinu, živiš tu i ovde si, se baviš tom veštinom, treniraš, vežbaš. Jesi li sam, to je za nas Apatinice nešto novo. Kako trenirate, imate li neku prostoriju, šta radite? Da, imamo prostoriju kod mene kući, tako treniramo tri puta nedeljno. Koliko jesi ti sam, koliko ima vas? Pa ima nas, tako 6-7. Ima jedan drugar koji je dolazio kod mene na trening i sad je počeo nedavno da radi u Somboru. Reci mi, što se tiče Srbije, na nivou Srbije, to kažeš nije sport. Da li postoje neke, da kažem, takmičenja, seminari, neki vaši susreti, druženja i tako? Pa nije sport zato što je to korišteno kao ruska vojna veština, nisu bila neka pravila. Uopšte nema veze sa sportom, seminari se održavaju redovno, dolaze instruktori iz inostranstva, ima više klubova, Niš, ne znam, Beograd, Lazarevac, Novi Sad, ne znam, ja tačno. I kako je tebe to baš zainteresovalo, ti kažeš, jedno 4 godine si u toj priči. Da li te ranije nešto tako interesovalo ili na koji način si ti sve to... Jeste, uvijek sam se bavio nekim borilačkim veštinama i uvijek sam razmišljao o tome zašto nama dolaze, ne znam, Japanci, Kinezi, da nas uče borenju, kad smo mi kao nacija ratovali otkad postojimo. I onda kad sam video to, svidelo mi se odmah na prvi pogled i nastavio sam da radim. To je u stvari, koliko sam ja uspeo da shvatim, neki istorijski prikaz nekih borilačkih veština Rusa iz onih stepa ili iz onih nekih ranijih vremena, je li tako? Da, sve se modifikovalo, oni su radili, ne znam, prvo sa ruskim dugačkim mačem, posle su radili sa ruskom nagajkom ili bičem i na kraju sad rade sa, ne znam, automatskom puškom, kalašnikovim, nože, mašovom, ljučim, sve se menjalo kroz vreme. Mi smo nedavno u Apatinu imali priliku da vidimo samuraje kako rade. Da li si ti imao priliku ili ćeš imati priliku da to svoje negde pokažeš na nekoj javnoj promociji ili... To možda, ne znam, nisam razmišljao. Nije planirano, a što se tiče, opet se vraćam na Srbiju, da li postoje tako neke javne promocije? To postoje, ja mislim da je klub u Beogradu Hrast dosta aktivan što se toga tiče. I reci mi, sad smo u Apatinu, na koji način ti okupljaš te ljude, ko su ti ljudi koji s tobom treniraju, mlađi ili... Neki moji drugari, prijatelji, ne znam, rođaci i tako. Koju opremu imate, s čime vežbate? Pa nema neke opreme, nema kimona, nema stavova, nema nekih određenih tu, jednostavno se radi. Radi se dole na parketu, na betonu, pazovi.
kako god. Ime stvaraoca tehnike povezano je s rađanjem interesa u drugoj polovini 20. veka za ruske borilačke veštine kao način stvaranja ratnika i obuke. Aleksej Aleksejević Kadočnikov razvija ovaj sistem više od 50 godina, sve od 62. i na taj način ne samo da oživljava slavne vojne tradicije Rusije, već i stvara savremeni naučni okvir i ideološku osnovu koja nema zamene u svetu. Rezultati njegovog rada su stručni sledbenici, od kojih su većina vojna lica, oficiri i generali, koji treniraju muškarce proverene u Kadočnikovom sistemu. Procenjuje se da u svetu postoji oko 130.000 ljudi vernih Kadočnikovom sistemu odbrane. Kažeš, ideš redovno u Rusiju dva puta godišnje, je li tako? Da. Kakvi su tamo seminari, na šta liči, ko se sve okuplja, iz kojih zemalja ljudi dolaze? Dolaze ljudi iz celog sveta. Baš bukvalno iz celog sveta. Koliko vas bude otprilike na tim skupljenju? To bude oko 150 ljudi. Obično bude u nekoj školskoj hali i tako. I da li se tu stiču neka nova iskustva? Da, uvek se radi nešto novo, razmjeni, ponovi se staro, razmjeni se, isprave se greške. I to je to. Tvoji planovi neki za naredni period, što se tiče te tvoje veštine? To nema neke planove. To je bila neka moja lična želja. I sad i sve ostalo na tome. Osobe koje nemaju tehničkog obrazovanja, koje imaju nejasnu ideju o zakonima mehanike, često ne razumeju kako Kadočnikov sistem uspeva učiniti ono što čini. Pojavile su se i dalje javljaju mnoge kopije Kadočnikova, ali još niko nije uspeo da u potpunosti uđe u sve tajne sistema Alekseja Aleksejevića Kadočnikova. U to može da uđe samo neko koji je u potpunosti posvećen ovoj tehnici. Jedan od takvih je i Dimitrije Cvetićanin.